Ko sme, taj može. Ko ne zna za strah, taj ide napred. Izuzetnog morala. Psihička stabilnost. Vrhunski obučeni. Borbena patrola, izazov za odvažne. Njihovo znanje i iskustvo najbolja su potvrda kvaliteta specijalne grupe. Brzi i vični oružju i u svakom trenutku spremni da izvrše zadatak. Odvažni i hrabri. Vežba do perfekcije. Čvrsto međusobno poverenje. Odanost Srbiji.